mi smo krenuli septembra meseca sa ovim poslovima. Privršena je prethodna godina u skladu sa onim kako je vršeno planiranje i urađeni su planovi za 2021. godinu i treba krenuti sa realizacijom. Postoje otežavajuće okolnosti, imali smo poplavu, korona čini svoje, dakle, ali moramo da krenemo sa realizacijom tih programa za rad mesnih zajednica. Sad moramo da razdvojimo neke stvari. Tako je. Imamo rad mesnih zajednica, planirano 9 miliona dinara. To podrazumeva njihovo tekuće popravke i održavanje objekata koje imaju. To su računi za struju, za administracija. Administracija, nabavka neke opreme, tehnike i slično. Da. E sad, drugo su infrastrukturni. Dakle, tu je 9 miliona. Tu je 9 miliona i tu se... Za rad mesnih zajednica. Za rad mesnih zajednica. Tako na poslovima koje sam sad rekao. Dobro. E sad, drugo su investicije. E, to? To je drugo. E sad, ja tu detaljnije ne mogu da pričam o investicijama. Dobro, pričajte o onome što ste vi... Ja sam za ovo više vezan. Dobro. Za rad mesnih zajednica. Za ovih 9 miliona. Za ovih 9 miliona. Dakle, tu smo više vezani i mi smo napravili plan. E sad, ne mogu odmah da vam pričam koje su svi objekti. Dobro. Verovatno možemo o tome da pričamo kada... Kad krene, da. Kad ima krene mnogo i detalja, kad bude, kad budem imao taj spisak kako, šta i gde treba uraditi. Jesmo navili neke objekte koje treba održavati. Dakle, recimo imamo ambulante, nešto profesorije MZ, značajnije, konkretnije. Da li su to crkve, onaj dom kulture crkve u Milanu, od čega je, to je posebno. Treba videti, dakle, ako budemo dobili podršku od Vlade Republike Srbije, baš iz tog dela za razvoj sela, imat ćemo prilike da tu konkurišemo sa najmanje tri projekta za investiranje od strane Vlade Republike Srbije. Mislim da je Gnjilan, Izvor i Krupac, možda još neko. Dakle, tu moraju da ispunjavaju određene uslove. O tim uslovima ćemo sigurno kasnije pričati na šta se konkretno misli. Tako je. Ali potrudit ćemo se da tu uključimo što više objekata koji moraju da imaju projekte. A ako bude toga, bit će. Ako ne, onda čekat ćemo neka lepša vremena. Ali jako je bitno imati projekte. Sad, a mi tu imamo dosta toga, imati projekte, jako bitno projektovati i čekati. Da li će to sad biti od Vlade Srbije, od Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima, prekogranična saradnja, koja god pozicija projekat se ukaže, projekat mora bude spreman, priprema se i konkuriše se tamo gde se ukaže prilika da do toga doći.